Ćao svima, moje ime je Jana i današnja tema ovog videa na RefreshTube kanalu jeste moja nega kose i kože. Nisam sigurna koliko je ovaj video koristan za vas dečake koji ovo gledate, ali možda ovo dobro dođe devojčicama koje žele malo više da neguju svoju kožu i kosu. Ja volim da vodim računa o tome zato što sam baš onako girly girl, ako mogu da kažem, i imam milion proizvoda koje stalno volim da mijenjam i testiram, tako da sada ću da podelim neke najbolje koje posjedujem sa vama. Pričat ću o svemu, dakle, o tome šta koristim od proizvoda dok se tuširam, pa nakon tuširanja, pa kada perem kosu, pa kada hidriram lice i sve te stvari. Tako da, hajde da počnemo sa videom. Moja omiljena kupka koju volim da koristim jeste ova Afroditina Vanilla Cream kupka. Iskreno, svaka kupka mi je ista ovako što se tiče kada je stavite na kožu, ali ovo najviše volim zato što miriše prelepo. Samo idite do prodavnice i pomirišite je i recite mi da ovo nije najsavršeniji miris kupke na svetu. Ovo je Vanilla Cream, ali znam da ima još milijardu drugih mirisa. Tako da, to je prva stvar. Zatim, dok sam još u Kadi, koristim In Shower Body Milk. O ovome sam vam pričala na RefreshTube pre možda dve nedelje, tako da, da. Ovo vam je losion, to je mleko za telo koje stavite dok ste još u Kadi i onda to isperate. Ovo je super za leto, zato što kada stavite nekada kremu, leti sve onako lepljivo i ne znam nija, a ova kada stavite nije, tako da to je stvarno super. Mleko za telo ili ti body cream koji koristim, trenutno jeste ovaj Zoelin Double Cream, koja ne zna, Zoela je youtuberka, ima preko 10 miliona subscribera i ona mi je omiljena youtuberka, tako da ovo je njen losion i miriše stvarno prelepo, što mi je iskreno jedna od najvažnijih stvari kod losiona, da lepo mirišu. Onda onako dosta je gust. I pošto je gust, previše hidrantan, dakle, ono, kaže mi je skroz mekana nakon što upije losijan i obožavam ga. I da, pakovanje je toliko slatko da niko ne može da mu odoli. Kada već pričamo o koži, nastavit ću sa kožom. Ponekad, jednom u možda dve nedelje, volim da stavim masku na kožu, zato što onako to mi skroz oporavi kožu i onako baš je dubinski očisti. Međutim, nije zdravo da maske stavljate često, zato što one su previše jake, onako mogu dosta da im isuše kožu. Ja volim da koristim ovu i pakovanje je jako cool, ove kao ogledalo ovde, poklopac ogledalo. Naravno, ne koristim ovu masku zbog pakovanja, nego ovo cool pakovanje je samo jedan plus. Onako, miris mi se iskreno da dopada, ali mi se dopada što radi moje koži. Dakle, unutra ima sitne neke tačkice i skroz mi onako, kako to da kažem, obnovi kožu. Da, mogu tako da kažem. I onda, krema koju koristim nakon maske jeste ova Sudo krema. Mislim da sam potrošila 50 ovih pakovanja, zato što je stvarno dobra krema, onako super hidrira. Skroz je bela i vi nju kada stavite na kožu, vama je koža bela. Evo sad ću ovdje da vam pokažem. Dakle, i kada utrljate, ono najviše što možete, koža vam je opet bela posle njega. Tako da ovo nosim samo uvečer, da mogu preko dana da izgledam kao duh. Mada svakako sam bleda i izgledam kao duh i bez ove krema. Okej. Onda, kosa. Šampon koji koristim jeste ovaj Steel Pro i možete ga nađete u Liliju i DM-u i u svim tim drogerijama. Miriše jako lepo. Iskreno, nisam toliki ekspert za kozmetiku da mogu nešto više da vam kažem o šamponu, osim da super opere kosu, da mi je kosa mekana nakon njega. Najviše volim što je veliko pakovanje od 500 ml, pošto ja kad stavljam šampon, ono stavim tonu i onda ne moram da idem svake nedelje da kupujem novi šampon, nego ovaj imam i traje mi jako dugo. Skoro svaki put stavim i masku i moja omiljena maska jeste ova Angel Therapy. Miris je sasvim okej, nije najlepši miris na svetu, ali može da prođe i dosta je onako masna. Tako da stavim je samo obično na donji da kosete, samo na krajeve, zato što ako stavim gore, ono, kosa će da mi bude masna nakon što izađem iz kade. Kosa mi se toliko lako raščešlja i mekana nakon što stavim ovu da stvarno preporučujem svima da pronađu. Ostalo mi je još par proizvoda i to ne koristim svaki put. Naprimjer, ponekad, jednom u 2-3 nedelje stavim ovo Marakeš, šta dođe kao ulje, nešto. Uglavnom ovako. To. Zapravo možete ovako i da prskate, a možete i da stavite na ruku. Možete staviti ovako i kao ruku polako pa da vam bude kao krema, pa vi sami da prođete kroz kosu sa njom. I ovo je dosta jako i zbog toga ga ne koristim toliko često. Dakle, proizvod je baš ono za najoštećeniju kosu. Ali stvarno je super i
Potrošila sam ga možda do pola. Nameravam opet da ga kupim nakon što ga potrošim. I ovo isto ne stavljam tako često u jednom u 2-3 nedelje. To su ulja. Inače sva ulja koja posjedujem dolaze ovim malim bočicama zato što ulja se dosta sporo troše jer su on dovoljno 2-3 kapljice za cijelu kosu. Tako da imam ovo makadamije i ovo Moroccan oil. Više volim ovo makadamije iskreno, ali oba su stvarno super. Inače otvoren mi je prozor zato što je mnogo vrućine, tako da čujete... Smiri se čoveče. Tako da čujete neki motor je upravo prošao. Previše je vrućina i morala sam da otvorim prozor, tako da izvinjavam se što čujete ovu buku. I to je to što se tiče ovog videa. Snimanje videa ne može da se završi bez Coca-Cola zato što je napolju prevruće i treba mi nešto da se rasladim. Tako da da. Nadam se da ste uživali u ovom videu i ukoliko vam je bio od pomoći, lajkujte ga i prijavite se na RefreshTube. Ćao!